U trećem zadatku treba sabrati dve prosto periodične veličine, a to se vidi iz ovog dela zadatka da su ovo naponi na dva redno vezana prijemnika, a mi znamo da se u rednoj vezi naponi sabiraju. Ovi zadaci se rade tako što se svaki od napona iz analitičkog, odnosno vremenskog oblika, prevede u kompleksni oblik. Kako se to radi, videli smo u delu drugog zadatka, gde je trebalo napon prikazati svojim kompleksnim predstavnikom. Iz analitičkog izraza za prvi napon možemo odmah da pročitamo da je njegova efektivna vrednost 300 V i njegova početna faza 0 radijana. Dok za drugi napon direktno iz analitičkog oblika možemo da pročitamo da je njegova efektivna vrednost U2 jednaka 200 V, a njegova početna faza je pi trećina radijana, dakle teta 2 je pi trećina. Odavde sledi da je kompleksni predstavnik prvog napona U1 jednako U1 puta E na J teta 1, što će reći 300 puta E na J 0, E na J 0 po definiciji 1, prema tome kompleksni napon na prvom prijemniku ili napon U1 je čisto realan broj, on iznosi 300 V. Istom ovom metodologijom možemo izračunati i kompleksni predstavnik drugog napona na drugom prijemniku. U istoj formuli to je U2 puta E na J teta 2. Zamenom brojnih vrednosti dobije se da je to 200 puta E na J pi trećina. Primenom digitrona, ja ću sad uraditi u onom delu koji sadrži međurezultat namenjen učenicima koji nemaju one pametne digitrone, dakle to će biti 200, što množi kosinus od pi trećina, a pi trećina je 60 stepeni, plus J puta sinus od 60. Ove vrednosti bi trebalo znati na pamet. To će biti 200 puta koren od 60, isto što i sinus od 30, to je jedna polovina, dakle 0,5, plus J puta sinus od 60 je isto što i kosinus od 30, to je koren iz 3 sa 2, a to je 0,86. Kad to pomnožimo, dobit ćemo 200 puta 0,5, to je 100, plus 200 puta 0,86, 200 puta 0,86, to je 172, plus J 172 V, J 172. Za učenike koji imaju pametne digitrone, možda nije loše da proverimo sada da li se dobije direktno, samo da ja sam nađem to kod mene na mom digitronu. Znači imamo 200 pod uglom 3 sa 2. Ostaje da mi verujete, pa ću vam posle proveriti rezultatu, ne mogu da vidim, znači mrak je. I sad ćemo da ova dva napona saberemo u kompleksnom obliku. Dakle, napon na rednoj vezi dva prijemnika u kompleksnom obliku je U1 kompleksno plus U2 kompleksno, a to je jednako 300 plus 100 plus J 172. Ovo je bio zadatak na onom prvom kontrolnom gde smo vežbali matematiku, 100
plus 300, to je 400, realni plus realni, i j 172, i sada nam treba samo da izračunamo koliki je mod ovog kompleksnog broja. Ja ću sad to opet raditi pešice, ne mogu da, znači ne vidim na mom digitronu gde se nalaze te funkcije za konverziju, pa ću napisati u je jednako kvadratni koren iz 400 na kvadrat plus 172 na kvadrat. Trebalo bi da ovo može, da ovaj digitron da izračuna u jednom potezu, znači kvadratni koren, otvorena zagrada, 400 na kvadrat plus 172 na kvadrat, zatvorena zagrada, i to je 435,41. 435,41 volt. Vi za vežbu možete da nađete i kolika je početna faza ovog ovde napona.